zove Mali Marko. Zove Mali Marko i želi da pokvari bravu na vratima škole. Kako je to smislio i kome predlaže obostranu korist, slušamo odmah. Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li je to bravar? Jeste. Meni treba jedan savjet. Kaži. Koliko vam vremena treba da popravite jednu bravu? Možda ne mogu da je popravim. Ako možete? Pa ne znam. Znate o čemu se radi? Ne znam. Ja idem u letnju školu i svi moji drugari koji idu u običnu školu su sada na raspustu, a ja nisam. Dobro. Ja sam hteo da odem do škole, da nabijem plastelin u bravu i da ih pokvarim. Pa me zanima koliko bi vama trebalo da je Šta si popravite. ti hteo da pokvariš bravu? Da, od škole. Kako da pokvariš? Da ubaciš nešto u bravu? Da, plastelin. Plastelin da ubaciš u bravu? Da. I ti pitaš mene koliko meni treba da popravim tu bravu? Da. A što ti ubacuješ plastelin? Pa da ne bi morao da idem u školu. Pa ne znam da li ti je to pametno. Recimo ovako. Ajde, kažem. Ja ubacim u četvrtak Da ubaciš u četvrtak plastelin? i vi ne možete da popravite. Dobro. I onda ja budem kući i petak, subotu i nedelju. Misliš tako? Da. Ti si opasan. Ne, ja uopšte neću da idem to da popravljam za tobom. Znači ti slobodno ako hoćeš ubaci plastelin i to neće po mjesec dana da bude popravljen. Samo pazi, nemoj te uvete. Mogu da ubacim lepak za likovno. Možeš i to da ubaciš. Tek onda ne može se popravi bravo. A šta da uradim onda? Pa ako nećeš da ideš u školu, bolje ti da se razboliš. Kažeš boli me glava i ne ideš u školu. Ova škola je međunarodna. Dobro. I dosta je bogata. I ti misliš sada kad ti ubaciš da oni nas zovu i mi će njima da uzmemo pare. Ti znači radiš u kombinaciji sa mnom. Da, i obojice imamo korist. Ne znam šta ti kaže Marko, ja ne bi na svom mestu bacivo znači lepak i ovo, bolje ti da odeš taj jedan dan u školu nego da napraviš problem veliki. A možete da mi ispričate jedan vic? Pa ne znam, stvarno ne znam. Dobro, ništa, kad ubacim plastelin Kad zove. ubaciš plastelin ti nazovi. Uz osmeh život dobro zvuči.